Zdravo, drugari! Zdravo! Dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Woo! Nazak Strongholda, kao što se, ako ste gledali drugu epizodu, nije bilo lagan, ali našli smo ovu biblioteku sa Blast Protection. Ok. O, čekaj, Larisa, ja sam se odlavila. Mislim da ovo ide na pol. Da. Ne, nemam pojma gdje ovo ide, ali stvarno, Emily, možeš da pokupiš, ja nemam. Aha, čekaj. Evo ga, okay, Larisa, u knjigu. Ja sam tako spremna da nađem u taj stronghold. Si gore? Da, ja sam gore. Jako dobre stvari. Imaš mjesto za njih. Neka mapa. Okej. Okay. Neka mapa. I idemo, Larisa, sada, no, dole. Ma, obično. Ajde, idemo. A! Ne, upala sam. Imaš mač? Ne imam. Ti si mi uzela. Okay. Čekaj! Aha. Šta da... Ali kao... Zašto sam mi izraža? Moram da trčim. Bebe. Ok, drugari, našli smo još jedan čest. Ovdje smo negdje stigli. Ali još uvek nam nije jasno gdje je proklet. Čekaj! Možda je ovdje? Ovdje nismo. Larisa! Evo ga. Ajde, tu se popni. Si. Opa, je li ovaj taj čest? Još jedan under pearl? En, hvala Bogu, napokon sam malo gladnala. Ti? Ja nisam. E pa, blago tebi. Ovdje je još jedna biblioteka. Kako još jedna biblioteka? Dođi. Još jedna? O, drugari, da li je moguće da se nađu dve biblioteke? Da, ja sam našla 10 puta. O ne, Emily, molim te, kreni da kopaš. Ja stvarno ne mogu. Joj. A tu su merdevine. Čekaj, ja gore da odme. Okej, okay, još jedna book. Čekaj, našla sam još jedan čest. Ići ću tačno ispod njega, prokopat ću. E, da, vidim ga i ja. Papir. Kako god je skačan do, ali idemo dalje. Dobar ram ili ulov. Na neki način, kako da ti objasnim. Okej, okay, smo ovdje dalje bili. Da. Okay, evo, stigli gore, smo. Gore. Čekaj. Evo je. Našla sam! To! Nemoj reći. Yes. Čekaj, pomeri se, želim ja da ga vidim. Pomeri se ja da skopam. Sad će silver fishovi da nastapadnu. O ne. Ne. Emily, vadi mač. Brzo. Vadi mač. Au. Silver fish. Gurno ću ti u lavu. Uvek gure i u lavu. Okej. Okay. Uništila sam. Okej, okay, ja ću postaviti pošto imam dosta. To, drugari, napokon! Posle 30 godina. Aj, ti dobro postavljaš. Idem! To, drugari! Oh my god! Dobro je da sam našla onu biblioteku. Dobro je. Posle, znači, koliko smo imali ukupno tražili? Izvini što sam tu... Stop. Što ovdje? Ender dragon. Stop. Ovo je... Ovo nije dobro. Nije dobro. Zaboravili smo blok. Što da radimo? E, Larisa, pojedi sve što imaš. Da, kren. Slow falling. Okej, ja ću ovo kao... Kada imamo raid. Šta, ne mogu? Evo, ovo za srca. Jedem. Da, enchantovane golden apples. To je. Pustit ću vodu, pazi, okej? Okay? Okay. Pametno je, ali stvarno ne znam. Ne znam ni ja. Ne znam da li da pokušam Ender Pearl. Pa može. Jako se bojim. Nemoj, Larisa. Šta ako vodom te gurnem? Pa bolje ja da je... Bolje blokove. Ja nemam blokove. Ja imam. Ajde, kreni da praviš merdevine. Ja se jako bojim, stavit ću odmah ovu pumpkin. Evo ovdje. Ti si hrabra. Mi nisam ni ništa. Ajde. Tebe. Ovdje ću nekako... Pazi. Larisa. Uf. Ja ću umrem, Emily. Joj, Larisa. Ovdje ću postaviti ovako dva bloka da ne padnemo. Jedan, dva. Joj, Larisa, preplaši mi. Malo mi je falilo da te gurnem. A majke mi. Okej, ajde, idemo polako.
Samo... Ne kopaj dole. Drugari, ne znate koliko je ovo veliki trenutak za mene i Emily. Jer ako crknemo sada, to neće se dobro završiti. Neće. Jer stvarno, nema... Izvini, Emily, jako mi žao, jako. Ja držim totem of undying, bukvalo. Eno ga. Druga... Zaboravila sam strele. Emily! Enderman! Drž vodu. You're welcome. Thank you. Emily! Ti da. Budi tu. Ja krećem. Larisa! Ja krećem u akciju da... Nije fair. Trebali su nam blokovi, Emily. Trebali su nam. Larisa, bre! Ja ne znam kako ću se popljem. Ne, ovo ne ide ovako, Emily. Larisa! Ajde meni daj tu kapu i ti ostani ovdje. ne, ovdje ćemo se zagraditi i obe ćemo, pošto ja imam luk i strelu, ja ću ciljati... Imaš bow? Imam. Imaš strele? Imam. Koliko? 64. Ajde, daj mi 64, molim te. Što? Ja nemam, imam jednu strelu. Može im ja da ciljam malo? Pa ciljat ćemo obe. Čekaj, prvo da se ogradimo sa vodom. Ajde, ti ja nemam blokova, ja sam... Nemo jako usko, okej? Okay? Nemo jako usko. Ja lender meni da mogu da nas... Njam. Hvala Bogu, mogu da osjetim ukus tog endstona. Ne usko, lepo kažem. Ne usko. I ti usko. Evo ga. Imamo bazenčić. Bazen. Izvini. Evo ga opet Enderman. Moramo da ga ubijamo, baš me bri. Tu pig. Tako, ravan bazen. I da ciljam. Okej. Okay. Možda mi daš... Pomeri se odatle. Emily, Enderman te gleda. Pa možeš da mi daš jedan stack strela? Naravno, samo trebam da provam da pogodim. Ok. Au! Sam uspala. Nešto me ciljalo. Šta? Nešto me udarilo. Enderman. Ti se vidiš svoga boga? Ti se vidiš svoga boga? Ciljat ću ga viljuškom. Ne znam da će se vratiti. Miraj. Ciljam viljušku. Čekaj. A, viljuško. Se usuđuješ. Au. Au! Znaš zašto? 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 Ne. Šta? Što? Ne, ovo ne valja. Udario nas je... Pljunuo nas je onom njegovom pljuvačkom. Ajde, manite me se! Aha! Suđeš! Opet nas cilja. Ko? Ne Enderman, nego... A. Ender zmaj. Da, zmaj. Ja gubim srca, ne. Ovo nije dobro. Emily, gubim srca jako. Svi me gledaju u oči. I mene. Hoćete me sada gledati? Moram nekako da probam. Pitam te, mogu još jednom stack strela? Emily, daj mi strela. Čekaj, ovako. Nemoj, Emily, te pravi, daj mi ste. Daj. Evo ti 62. Čekaj, da si bacio. Aha, hvala. Thank you very much. Ja ću probati njega da ciljam. Evo ga, yes! Pogodila. Pogodila koga? Ender Dragona, jednom. Ne biti se ništa. Znači, ništa. Gledako da ništa nisam uradila. Hoću prvo tebe sreši. Ajde! Ne, Endera. Enderman. Još malo gore. O majkom, koliko ovo teško. Kažem ti... To! Pogodila sam jedan.
Бум. Бум. На кайф, когда вроде фал. Окей. Лишь не смотрела. Окей, Эмили, морамо блоковима. Что да радим? Чекай, сад ću, имам телескоп, ovako он ради. Znam. Kažem, ovako, da dugo da, držite. Da, i onda dugo držite. Sad mogu ja vidjeti gdje. Sad mi možemo da gledamo. Evo ga, tamo, znači, eno ga, tamo se nalazi. Tamo sam cilja, to znači još mačice više baži. Čekaj, ja trebam da... Nađem Ender Dragona. Evo ga! Ne znam koliko vidite njegovo krilo. Sad ću probati tako cilj. Mode je on. To ja sam ga pogodila. Bravo. Ajde pokušamo samo da ga ubijemo, bukvalno. Ne da, ne, bez ovih kristala. E, da. Hoće li on doći? Iza nas je, bre. Evo. Ovo je preteško. Ciljaj! Ko nikad do sada? Ko nikad! Gdje si, zmaju? Gdje si? Eno ga tamo u čošku. Dobro nam ide, Emily. Pa dobro za sada. Healovao se. Šta to znači? To znači da je vratio sebi energiju. Vidiš, izgleda kao ništa nisi. Ne, kako? Ok, bacila sam bakle, ne znamo iz kog razloga. Ti bre! Vidiš šta sam radila? Se bojite, a? Se bojite ovoga? Ha? Bojite se. Neko vidje dobro. Emily, znaš što znači? Moramo da kopamo blokove. Ne. Ja ću prvo da stavim ovom, pa tek onda. Pogodi nas je. Ko? Dragon. Dragon. Koliko je visok toranj? Aj pokušaj da izbaviš. Jes, ubila sam ovog. Ja ću pokušati se popnem na jedan toranj i pokušat ću da gađam se tog jednog toranja na drugi toranj. A ja ću probati da do tada ubijam Endera. Dragona. Moju bebu. Tvoju bebu? Zašto bi ubijala bebu? Ne znam. Koja bi to mama još uradila? Ubila ti. Dete. To je, evo, vidite. A dobijete jako mnogo eksperijenca. Znači, ono, buk. Ne znam šta će. Ubijete Ender Dragona, dobit ćete. Okej, idem na ovaj najveći toranj. Idem na ovaj tu. Koji, tu? Ti pazi da ne dolazi do mene, okej? Javi kada dolazi. Dolazi. Reci kad me tačno napada. Aha, onda ne napadate uopšte. Kada bukvalno, ako prođe pored mene, onda javi, ja će da me pljune tada. Znaš kako on daleko odbacuje? Ajde, Larisa, spod. Nemam više blokova. O, dobro, joj. Ja čekam sada Ender Dragona, moj bebe. Ti bre, gađa me. Nisam videla, izvinite. Drugari, ne znate kako je ovo teško. Idi, preciljao me! Jojojojojojojo, šta da radim, šta da radim, šta da radim, pomeri se, Larisa. Loša bebe! Treba da dobije batine! Batine, bože, Emily, jesi ti dobro? Ne, kao što vidiš. Ajde, vi male mazulje. Zašto ciješ go, majko mu? Smo sve ugasili. Nemoguće da smo već sve ugasili. Emily, si sve gasila. A ona i tamo. Ove sve si gasila. Već? Samo ta dva su ostala. Emily, kreni da kopaš. Ne, ja ga ciljam. Kreni da kopaš blokove, da, znam. Nešto je ljut. Ciljam. Evo ga! Da li Larisa pogađa?
Larisa gađa. Larisa promaša. Pogodila sam! Ali on je najveći. Stvarno? Ne. Ja ću umreći. Ne. Umrla sam. Od koga? Ender Dragon. Larisa. Šta ću da radim? Ne znam. Okej, tu sam se stvarala. U selu. Dobro je da sam u selu. Znam gdje si. Gdje je Ender Portal? Joj, Larisa, jedna ti. Ostala ja jedin. Ovo je sve stvar procesa. A kako ću da odem dole? Ako skoče pola srca, već gubim. Trknem. Kako da skočim je dole? Mislim, ja... Ne. Ostavi taj krevet. Dobro, da se kliknu. Larisa, je ostala ja jedin. Bolje bi ti bilo da požuriš. Ajde, Andrew Dragonu. A gubi malo hintove. Helta. Malo gubi. Samo malo. Unknown map. Čekaj, vrte šta? Ok, dobila sam neke dve mape, ali to mi ništa ne pomaže. Meni treba jedan krevet. I nođe. Stvarno? Da. Znači, ja sad trčim do bilo kakve moguće kuće. Jes, gađam ga. Ajde ti ga, Emily, pokušaj ubiti. Sama nije. To je tvoj jedin cilj. Ti jedino to možeš sad. Ma nema šanse, nije izgubio trenutno nijedan health. Jesi, idi kreni da gađaš tornjove dok ja dođem. Važi? Okej. Čim sredim ovi hender. Okej, ajde, Ender Dragonu dođi. Pomiješ da ću te ubiti tako lako, nema šanse. Ne, ti moraš da ideš, ne možeš sve vreme u vodi. Neće ti to, on... Neće ti on to dopustiti, ne ja, on. Ja ne znam baš malo gdje je to, gdje sam ja to bila? Da sad sam izgubila sam Stronghold. Rupu za Stronghold sam izgubila. Ne znam, Larisa. Pao snijeg, šta? Pao snijeg negdje. Emily, jel ti ubijaš? Šta radiš uopšte? Da, pokušavam da ga gađam, beba ne valjala, neće da stane. To nije beba još jednom. Neću da spavam. Larisa, manjač, opet. Opet oni. Oni likovi. Emily, ti se divno držiš, a ja crkavam. I sad će da dođe neki skeleton. I šta će da radi? Jo bre, koliko ih ima? I opet ću crći. Opet ću crći. Joj, Larisa, jadna ti. Pa šta da radim, Emily, svi me vijaju. A kako tebi napreduje, inače? Ništa bolje, nije ni izgubio još jedan nije. Help. Ha, našao sam krevet. Ha, ja ga krećem ubijati. Ali Enderman i... 10 me vijaju. Kako 10? Pa 10 me vidio. Kako ne može 10? Može. Pa ne može 10. Ima ga samo jedan. Okej, gubi health. Ne znam zašto. Ko me sada ubija? Jej! Znači, ja sam genije. Ja sam prosti genije. Skočila sam na krevet. Legla sam brzo na krevet i crkla sam. I onda sam se tu sponala. Joj, bre, gdje smo išli mi? Ja, ne, nemoj mi ovo raditi. Nemoj takav da si. Strong cold, I please be good. Nemoj to da mi radiš. Znaš da neću to raditi. De. Jednoga dragon. Ne, mogu se vratim, ne. Biće ovo dugo, Emily. Baš dugo, kako vidim. Da, drugari, to bi bilo sve za danas. Ako želite da vidite kako smo ga dokrajčila, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na naš kanal i trmite na malo zvonce pored. Tako da, čao! Bože, to nije naš pozdrav. Tako da, čao! Ćao!